Romski vašar i drugi, oktobar 2024. godine. Vremenska prognoza za treći je kiša, tako da sam došao dan ranije. Nisam pogrešio što sam došao na drugi. Kiša je po peti put u ovoj godini na treći u mesecu kvarila vašar u Rumi. Već sam sa početka rumskog vašara, kad sam stigao, objavio 2-3 priloga, a ovo je video sadržaj koji sam napravio na samom kraju, pred sam odlazak sa vašara. Morao sam ranije da krenem sa vašara iz razloga da izbegnem traktore, poljoprivrednu mehanizaciju, jer je sezona jesenjih radova, a ja nisam baš tako blizu Rume. Do kraja mjeseca izbaciću, ako uspijem, još 2-3 video priloga, a ostatak, pošto sam baš podosta snimio na ovaj drugi oktobar, izbacit ću negde u toku zime, kad budu dani mnogo kraći od noći. Ali imaš ovdje robu. Ukrađena roba. Ukrađena, ti baš da znaš da ukradeš što treba, to je samo veliko znanje. To je priča, to doći drugi do tebe da ukrade. Da, tačno, tačno. Pa evo i krali sam joj. VD, Volki VD za 300 dinara. Dobro, ako je kupnem van Srbije. Da, sigurno jeste. Dobra roba, bre, dobra, dobra. Gledam vam alati, to, ovo ne znam ni šta je, bre, ovo se čudim. Ne znam šta je. Reklama. Pa snima malo da bi vidjeli, da bi došli. Ajde. Ajde malo da si ovo vidi da ima na vašeru. Evo ih patike, ali ovdje ima patika samo do 46, a meni treba 48. Međutim, ja sam našao ovamo ranije patike broj 54, ali tako velik broj može i život da ugrozi. Patike broj 54 sa cenom od 3.500 dinara, međutim, da su bar 52, ja bi ih kupio. I sa brojem patika broj 52 imam jedno loše iskustvo, a to je svadba, u Šapcu svadba, jako vrućina, 36 stepeni, šta da obujem, capele dobujem, stiskaju nogu. Međutim, donio je meni jedan moj prijatelj iz Beča, Miladin Babić Rambo, patike kožne broj 52. Niko nije teo da ih kupi. Stajalo u izlogu, bile 60 evra, onda rasprodaje 20 evra i on meni donese patike i pokloni. Broj 52. Odem ja u Šabac na svadbu u patikama broj 52. Malo sam i popio, imao sam vozača. Kad venčanje u opštini, idemo na venčanje u opštinu. I kako sam ja zakoraknuo, ono prvi korak, umal da izginem. Popio ja malo. Drugi korak, opet umal da izginem. Žareno ti sunce, kod njih na ulazu u opštini, stepenici široki, jedno 14 cm. Ja sam morao da bi prisustvovao venčanje kao Paja Patak u rikverc da se popnem na stepenište. Ovo je jedno jedinstveno mjesto na rumskom vašaru, direktan proizvođač čepova za bravariju, za okrugle, pravougaone i četvrtaste cevi, još svašta nešto što ne znam zašto služi. Imam ja sam da vidim koja je to.
Vizit karta, imam tu vizit kartu. Pozdravljam. Hvala. Ja sam. Da, što je rubak, ja bih bilo, ja sad ću pobjeli kako priču da bilo one majice, prije da da se vidimo na radnom mjestu. Ma da, sljedeći put neko će dođe zbog ovakvih stvari. Hvala Bogu. Već su dolazili od prošli put. Mačva Info Crna Bara. Jer ja imam i Mačva Info sajt, prvi sam u opštini, međutim ja nisam politički podoban i nisam u... Nisam ja podoban politički za informativu, treba da im hvalim, a kako? Hvala Bogu. Ali si u pregledima opasno. Ej, prošli dok me nisu obrisali, bio sam bolji. Ja sam imao Mačvanski info kanal i obrisali su me i Poljo Mačvu, nemam pristup. Obrisana je na YouTube nekoliko kanala. O, imam, ja sam imao prvu kameru, 92. Ja sam imao, kako je počeo YouTube, ubacivo. O, sad zajebamo malo, brzo. Snimao sam ozbiljne emisije, međutim, malo pregleda, doktora nauka. Malo pregleda. To su moje. Dobar dan. Tu je negde. Rekao, Bog te jebo kardaš, pa ti si otišao pre 30 godina iz Matoza. Kaže, jesam Milošević, otišao sam pre 30 godina. Da, pa neka, hvala Bogu. Ti treba. Samo ko da pravi, to bi bilo odlično. Svi kad su mali hoće da budu traktoristi, ali kad narastu neće ni jedan da priđe u traktor. E, ovdje je sad umetnost izvući menadžera Pregaje Siniša Rudića, jer oko njega uvek ima znatiže i radoznali, a on to ume onako polako na tenane da poobjašnjava. Udobnost je na strani armatra. Sirova snaga i sve. Ovo ima mjesto za konduktera, vidi, pa i televiziju imaju. E svašta u traktoru. Više poverenja, normalno imamo armatraka kad radimo 12 godina, a ga zna majstor ušara, a ovo je bigat neću. Koliko bije nafte. Polako pripremamo se za najavljeni novi krug IPART.
programa gde će biti obuhvaćeni traktori do 100 kW, tako da u narednih mesec dana očekujemo raspisivanje tog konkursa, možda i nešto ranije. Štajer tu može da ponudi nekoliko različitih serija. U priči su traktori od po težini, da kažem, od nekih 4700 kg pa sve do nekih 6500 kg. Tako da s različitim menjačima, različitom opremom, za sve stojimo na raspolaganju, slobodno obratite se Agrotehu, tako da, eto, bit ćemo prisutni i u ovom krugu i pardon. Dobar dan. Teo sam da vas pitam, ali imate nešto? Jeste ovako se pola dalje. Onda duvaju, ali nema veze. Je li ovo lisica? Nije. Nije. Nije, dobro. Pozdravljam. Nini. Ti moraš si mnogo lud dok toliko galami. YouTube kanal Mačva Info Crna Bara. Mačva Info Crna Bara. Evo,
dalje, nekako uzmajno. Vratite vam. Ajmo ljudi, metla preko, metla. Ne mogu, ide vreme.